Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Pre nego se počnete braniti, dobro poslušajte o čemu je reč. Poštovani gledaoci, želim vam dobrodošlicu u naše novo druženje. U ovoj emisiji govorimo o slikarstvu, vinima, karikaturi i zanimljivim mestima naše opštine, a slušamo i dobru muziku. Slab je onaj koji je izgubio veru u sebe. Ovo su naše večerašnje priče. Muzika za dušu. Talentovani Novosađanin, slikar. Portreti u digitalnoj tehnici. Vina iz Surčina. Predstavljamo Nove Banovce. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Bibabulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Mi. Dragi moji, gledaoci moji, gledate vi lepo emisiju U ritmu Pazove, a vas pozdravlja vaša cica, nekad veštica, a nekad i dobrica. Poštovani gledaoci, pogledali ste ko su moji vaši gosti. Branislav Beljanski, moj prvi gost. Dobro mi došao. Bolje vas našli. Dolaziš mi iz Novog Sada sa bendom. Tako je. Ćemo kasnije pevati uživo, pridružiti nam se drugari i koleginica, evo da nam predstaviš bend. Tako je, bend Impulsivno srce. Znači, radimo nastupom na teritoriji Novog Sada i okoline. Sastavljeno 4 člana trenutno, po potrebi bude nas i više. Za klavijaturama Aleksandar Stanković, drugi kolega pevač Zoran Čekić i koleginica Violeta i moja malenkost Vanja. Sve se peva, sva veselja se tako je, rade. Tako je, prvenstveno radimo privatne svirke i veselja, krštenja, rođenja, svadbe, punoletstva. Kako to funkcioniše? Dosta vas je u bendu, je se zna ko si, ko vodu nosi ili se ne usaglašavate, puno vas je? Pa jeste, samo što kod nas sve je opušteno, znači nema svađe, nema prepirke, nema ništa. Sve gledamo kroz šalu, da pređemo svaku muku, svaki problem, rešavamo kroz šalu i idemo dalje. Da se ne opustite previše. O, što fali, neki put je to potrebno. Šta ti voliš da pevaš? Na šta se ti orijentisan ili svi morate da znate sve? Pa šef Aca, on traži da sve moramo da znamo, tako da... Aca kaže da si ti šef. Pa dobro, dogovaramo se sve uz put. Sve zavisi od potrebe, neki put on, neki put ja. Šta ti voliš da pevaš kada si ti u ličnom pitanju? Pa šta ja znam, uglavnom narodnjaci. Pa da onda mi i zapevamo. Može, naravno. Svi se bavite još po jednim poslom. Je li to zato što je možda nesiguran ili ovaj ipak siguran, ali šta se tu dešava? Kako se opet stiže i na jednu i na drugu stranu? Kod nas je takva varijanta da je muzika više ljubav nego posao. Tako da ovo radimo više iz hobija, iz ljubavi. Dobro da kažemo, čime se ti, Aleksandar, bavite? Pa konkretno nas dvojica radimo pri Ministarstvu unutrašnjih poslova. Koleginica i kolega, drugi oni... Ako nešto mi kolege zgrešimo, da znamo tamo da vas naravno, potražimo. Naravno, slobodno se obratite. Ali da ne ostajemo nekih 24, već kako ono ide? Pa sve zavisi, imamo veoma lep smeštaj. Sve zavisi šta smo zgrešili. Da. Do skora si bio, pre 5 godina, na motoru. Tako, jedno vreme radio na motoru. Jel ti se dešava kada pevaš da ti kažu ti si me zapisao ili nisi zapisao ili si me zaustavio? Dešavalo se.
samo si radio svoj posao. Da, ali oni su tada već u tom stanju gde im je bitna pesma, nije bitno šta je bilo. Idemo dalje. Više se rade veselja ili tako i stavlja. Tako je, privatno. Zatvorenog tipa privatnog. Tako je. Uglavnom, da pomeramo restoran koji nastupate. Tako je, ovim putem bi pozdravili restoran Verigi u Novom Sadu, restoran velike tradicije i gazdu Premić od Gorana. Kako tamo, se od... Dobro, tam. Da, tamo smo uglavnom, ono, po angažovanju. Dobro. Gledalci mogu da posete Facebook stranicu. Tako je, posjedujemo Facebook stranicu. Da se dogovore sa vama i oko cene i oko... Tako je, oko svega ansambla. Mogu. Tako je, mogu da se dogovore preko Facebook stranice. Postoji kontakt, može se kontaktira. Hoćeš ti mene nešto da pitaš? Pa šta ja? Ne, moraš ako nećeš. Pa ne znam. Drugi put. Ajde kad smisliš pa javi. Drugi put. Hvala lepo što si bio moj gost. Hvala i vam. Pozdravi članove benda. Hoću, hvala. Jer se nadate možda nekoj svojoj pesmi, jer se razmišlja o tome? Pa za sada nismo ništa konkretno planirali, ali nikad se ne zna. Ako bude vreme pred nama. Ako bude tu smo. Pa s obzirom da smo tek 3 godine u punoj snazi, pa vidjet ćemo. Hvala ti lepo i pozdravi sve članove benda. Hoću, hvala i vama. Pozdravljam puno slušajci i gledalce radio televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, u slikarstvu u narednim minutima vidite u kadru i mog gosta, Nebojša Slankamenac iz Novog Sada. Dobro bi došao. Hvala na pozivu. Mlad i talentovan slikar. Je li tako? Pa, moglo bi se. Tako kažu, kažu. Evo, Nebojša, rekao sam rođen si u Novom Sadu, ali osnovne studije si završio u klasi profesora Vlade Rančića, je li tako? Jeste. Na odseku slikarstva na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. I posle master studije u klasi profesora Gorana Despotovskog, također na slikarstvu. Iako sam se dvoumio za crtanje, pošto ja sebe više karakterišem, kad me ljudi pitaju, više se karakterišem kao crtač nego kao slikar. Pošto je to nekako nešto više što me je okupiralo u posljednjih par godina i na šta sam se usredsredio. Gledalci će imati prilike da pogledaju i tvoje crteže i tvoje slike i kombinuješ i portrete, ima tu svega. Da. Pa mislim kao i svaki umetnik, odnosno kažem slikar, bavio sam se do sada raznim temama, tematikama, istraživao sam u svemu i svačemu i nekako mislim da sam se najbolje pronašao u portretu. I opet da kažem, pre svega u crtežu naravno, to je nekako ono što bi rekli što mi je najbolje leglo. Primećujem da je sve crno-belo. Da. Bez boje, zašto? Uglavnom su to portreti i crteži, jel? Na papiru, ugljenom, uz pastela, uz korišćenje malo pastela, ali isključivo crnog i belog. Jer prvobitna priča koja je bila kad sam ja krenuo u sam crtež, je bila preko fotografija, to jest preko starih fotografija, gde sam hteo da nekako tu novo doba i novu tehnologiju da uvedem, odnosno da vratim u staro, izgledajući kao fotografija. Znači da bude baš onako crno-belo. To je bio neki moj prvi, da kažem, pokret u tom crtežu. Pre svega što su portretisane ličnosti bile, da kažemo, neke legende koje su... obeležile jedan period. Da, koji je, da kažemo, relativno davno bio. Tako da nisam bio u mogućnosti da portretišem osobe uživo. Vidim tamo i Merlinka i Kennedy i dosta trubača ima, jel to znači da možda ti saksofon ili nešto hoćeš da sviraš u nekoj bliskoj budućnosti? Pa ne, to je tema koju sam hteo da se pozabavim. Ajde kažemo samo nekom kulturom i muzikom, kako se u stvari ta muzika prenosi na umetnost, odnosno konkretno na crtež. Ajde kažemo, želeo sam u suštini da dočaram ono što tu energiju i taj fokus muzičara, to jest džezista i bluzista koji u toku svog nastupa da tu energiju prenesem na papir. Tako da, eto, to je što se toga tiče, a što se tiče Merlinke i Kennedy, to je sa završne diplomske izložbe, koja je bila, onako da kažemo, malo neobična. Pre svega što sam ja želeo da bude malo neobična, jer prvo rađena je na, crteži su u pitanju, ali rađeni su na medijapanu.
A druga stvar je to što nisam hteo klasičnu postavku izložbe da uradim, već sam predložio svom profesoru i mentoru da probamo neki, ajde da kažem tako, 3D efekat, odnosno da ih postavimo u prostoru. Što smo na kraju radili i to je onako izazvalo dosta pozitivne kritike kako profesora, tako i studenta, kolega i tako dalje. Tu sam malo istraživao više o nekom socijalnom, društvenom životu, da kažem. Pošto sam bio podelio u dve grupe, sa jedne strane su bili, da kažemo, poznati, slavni ljudi koji su živeli, da kažemo, jedan život na visokoj nozi, što bi rekli. A s druge strane su bili ljudi koji su potpuno, da kažem, bili na nekoj margini života i jednostavno nisu bili od nekog značaja društvenom, generalno društvu. Ali svi su imali zajedničku jednu crtu, jednu notu, a to je bio osmeh. Do sada si imao preko 20 samostalnih kolektivnih izložbi, ali mi se dopada da su te i Englezi videli, tačnije u Londonu. Jest. Izložba je, doduše, bila je kolektivna izložba 2015. godine. To je bio kraj novembra, početak decembra. To mi je bilo jako drago što sam bio prihvaćen sa njihove strane. Pre svega što je sama izložba, odnosno izložba se održala u galeriji koja je izuzetno poznata i popularna, jako, ajde da kažemo, bitna za generalnu umetnost, a i samu tu londonsku umetničku scenu. I nalazi se u delu grada koji je jedna vrsta, da kažemo, meke same umetnosti. Jasno, mislim, kao i do sada, na stotine mailova slao, na stotine konkursa slao svoje biografije, svoje radove, i kad su me tu bili prihvatili, tu sam bio jako presrećen i stvarno za mene je to bio jedan jako veliki uspeh. Tako da, eto, to je to. Član si udruženja i tokom cele godine zajedno izlažete. Jeste. Član sam udruženja nezavisnih umetnika Novog Sada. Imamo nekoliko redovnih članova, imamo dosta saradnika, ljudi iz okruženja, to jest iz zemalja našeg okruženja. Dosta se radi na projektima, na izložbama, kao što i sam naziv kaže, nezavisno udruženje. Znači, gledamo da sve sami pokušamo da izguramo, što bi rekli, od prostora, od izložbi, od ljudi koji bi bili recimo u žiriju, od kataloga i tako nekih propratnih materijala koji su bitni da se ta izložba proprati i da bude viđena i da se čuje, naravno, o njoj. Eto, nedavno je bilo, da kažem, prošle godine, pre kraja godine, jedna izložba koja je dosta bitna bila, to je četvrta međunarodna izložba malog formata. Imali smo jako puno gostiju, pogotovo iz celog sveta. Tako da polako, onako da kažemo, iz godine u godinu raste to udruženje i društvo i ja se nadam da će to ići samo na bolje. Tako je. Nebojša, hvala lepo što si bio moj gost. Prijatelji naši mi svi te pozdravljaju. Hvala. A ovo si poklonio meni. Ovo je Dunav, Sava, Čamac, More. Dunav. Dunav. To jest Dunavac. Dunavac. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala takođe. Ja sam Hadži Ljilja Plavšić. Srdačno preporučujem da gledate emisiju U ritmu pasove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Jovan Maletić, karikaturista, moj vaš gost. Dobro mi došli. Hvala, dobro bolje vas našao. Vi volite da crtate, slikate. Jako ste originalni. To mi je ljubav od najranijih dana, od srednje škole, od 15. godine. Ne prestajem da crtam i da slikam, tako da... Dobro, ali niste odmah krenuli sa karikaturom? Ne. Počeo sam, kao većina iz moje generacije, ljubav prema stripu, pa crtanje, pa onda sam se bavio raznim tehnikama slikarstva, radio sam portrete, ikone i na kraju, pre 4-5 godine, sam krenuo da radim karikature. Ovo vrsto karikatura, to je portret karikatura, nije novinska karikatura. Interesantno, i kako to radite? Na računaru ste? Da. Pa, počeo sam nešto da izučavam digitalno slikanje, pa sam nabavio tablu za crtanje, pa sam krenuo, skinuo nekakve programe na kojima radim
pa sam krenuo da vežbam crtanje kroz te programe, preko table i vremenom sam to savladao. Ne razlikuje se mnogo od klasičnog slikarstva, gotovo da je identičan postupak rada, samo što je medij drugačiji. I onda dobijam ove karikature, radim njih, crtam ih. Kada nemate model, odnosno fotografiju, kako birate? Evo, recimo, ovde vam je šešelj i... Što ja kažem, ovo su reklamne karikature da bi privukao mušterije koje naručuju karikaturu preko moje Facebook stranice. Moje karikature su svoje stranice Jovan Maletić. Mogu me kontaktirati, mogu poslati svoje slike, mogu da opišu kako su zamislili karikaturu ili samo da napišu čime se bave, pa ću ja izmisliti temu same karikature. Ja im nacrtam karikaturu. A kako je to kod teme? Oni vama kažu nešto ili samo da je ima nekih želja? To je zanimljivo. Ima, ne znam, recimo kržljavih momaka koji traže da ih nacrtam nabildovane, pa devojaka koje su krupnije, pa da budu zgodnije. Pa onda i mene da ja budem vaterpolista. Ko šta želi, može da dobije šta god voli. Ima dosta karikatura na moje samoj stranici, pa može da pogleda kakve su to ideje urađenja. Skoro sam crtao dečka vaterpolistu u kadi sam ga nacrtao. Tako da, i sa loptom go ispred njega, ali u kadi. Tako da, teme su raznorazne. Ima tu zanimljive stvari. Ljudi se obično, kad naručuju karikaturu, dosta otvore. Pa traže onda sve i svašta. Pa ispričaju mi sve i svašta o sebi. Pa ja onda iz toga izvučem ono što je najbitnije, napravim karikaturu. Retko kad neko nije zadovoljan, 99% ljudi je zadovoljno i naruči čak kasnije ponovo. Jer to je lep poklon za razne povode, ne znam, godišnjice, razne braka, veze, rođendane, pa ovi praznici, Dan zaljubljenih, Nova godina. Dosta se kod mene naručuje karikatura, jako lepo to radi. Je li gospođica doktorka imala priliku Macura da pogleda i gospodin Šešelj? Pa karikature su na moje strani, sad ako su došli do moje strane videli su, ali ovako ne. Moguće će da videti u ovoj emisiji. Jeste ostavili nešto kod kuće, jel stalno nešto radite, jel imate posla? Imam dosta posla i kod mene treba naručiti karikaturu bar 10 dana unapred. Koliko vam je potrebno recimo da uradite? Sve zavisi. Ja radim i dosta grupnih karikatura, 2, 3, 4, 5, pa ceo fudbalski tim sam radio. Interesantno je pogledajući i gledalci na jednoj, kod vas na Fejsu je originalna i onako kako vi vidite karikature. To ste uporedili tako da to vidite, da se vidi vaš rad. Da, mnogi ljudi se ne razumeju baš u karikaturu, pa smatraju karikaturom da je to samo sad, ne znam, da je nacrta malo telo i portret na tom malom telu. Pa su tako mnoge karikature urađene, da bude u stvari portret na malom telu, da kažem. A mada ja tu se ne opustim dovoljno, ne mogu zbog same mušterije, pa onda gledam da to bude malo blaži oblik karikature, da to više lična portreta, a oni koji su ovako opušteniji, onda uradim, ili ovako poznate ličnosti, onda se malo opustim, pa ih uradim onako kako bi uradio karikaturu, kako bi mislim da bi trebalo izgledati. Imate li svoju? Imam i na stranici. Ima i na stranici to par nekih Na par sličica sam radio i sebe. Šta je prednost, a šta mana vašeg posla? Ja ne vidim mane, ja uživam u ovom poslu. Ja mnogo volim da crtam, mnogo volim da radim i karikaturu i mnoge druge stvari koje radim, vezane za slikarstvo uopšte. I ne vidim nikakvu manu u tom. Čini mi se da neka karikatura u nekom, neko od vašeg kolega, malo to ismejava. Ali vi ste baš originalni, nema nijednog razloga, mislim da se neko ljuti kako izgleda, da je to sve normalno. Ja se trudim da nikoga ne vređam karikaturu. Napravimo karikaturu kao malo, kako vidi neko drugi nekoga, to jest ja kako vidim druge ljude, pa onda malo da tu ubacimo i nešto čime se oni bave, šta im je hobi, pa od svega toga da se napravi, tu bude malo karikirano i smijano, ko što je kod gospođe Macure, i uzimajte dosta tečnosti. Mislim, tu rečenicu svi znaju, mora da bude negdje na karikaturi, pa kako god da se smesti. A ostalo nije toliko važno, u principu. Jeste razmišljali nekoj svojoj izložbi? Pa jesam. Generalno i radim na tom i moguće da ću napraviti, ako ne ovam da sledeće godine. Hoćete imati dovoljno slika za izložbu? Imam sigurno, ja imam već dosta, za ne jednu, možda već dve, tri izložbe, ali... Jer drugačije reaguju muškarci i žene, jer žene traže da budu oblikovane, da budu tu nekih stvari. Pa nema tu veliki razlog. U principu žene češće naručuju karikature. Obično to bude karikatura ona i dečko ili muž, pa onda poklanjaju dečku ili mužu za neku godišnicu ili rođendan.
Tako da one češće naručuju, međutim to da li je neko zadovoljan, da li bi hteo malo da bude lepše, da ima lepše zube ili šta ja znam, obline ili da bude razvijenije kod muškaraca, tu nema razlike, potpuno isto. Jel vi to razumete i prihvatate? Ne prihvatam, kaže... ne, zato što... Ovaj... Ne sugerišete ništa? Pa ne, ja kažem obično kad ljudi krenu da... Da ne preteruju? Ne, kad napravim karikaturu, pa kaže, ja nemam toliko veliku bradu, ja nemam toliko velike uši, ja ne, ja kažem, pa dobro, ali ovo je karikatura, nije baš portret. Dobro, vidim i boje, imate tu i crven. Gospodin Šešelj je u zatvoru, koliko vidim, ali tako da, ima i... Da, to je iz vremena, evo, piše ovde Haški kazamat. Iz vremena kada je on bio u Haškom kazamatu. Dobro, nešto morate na ovo naslikati, nacrati sada više. Morat ću, ne, ali ovde piše, I'll be back. To je to, najava onoga što se desilo nekoliko godina kasnije. Jovane, hvala lepo što ste bili moj gost, drago mi da smo se upoznali. Hvala i meni takođe. Dođite mi opet. Evo, imam ja nešto za vas. Aha, dobite. Niste valjda mene naslikali? Pa slučajno. Pa dobar sam, dobar sam. Mada, molim vas sljedeće da bude ovaj vaterpolista. Da, nije problem nikakav. Ne mora baza, ne mora voda, ali vaterpolista. Originala sam, ja sam. I sed sam, evo, ovde sa strane. Sve u ritmu pazove. Hvala, Jovane. I stoje tu. I tu je stoje. Hvala lepo i sve najbolje. Takođe, hvala. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvog. Ja sam Marina Stefanović, vokal i umetnik. Gledajte u ritmu pazove. O vinima, poštovani gledaoci, u narednim minutima, Živko Sekulić, moj vaš gost. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Ste dobro? Uvek. Kod vas i kad nije dobro, vi malo popijete vina, pa... Pa jeste, pa da. Pa bude dobro. Pa vino je spas za sve, da. Vi imate svoju vinariju i Surčina mi dolazite. Jeste, da bom je Surčina. Predstavite mi malo vašu vinariju. Pa eto, vinarija je osnovana 2003. godine. Mlada smo vinarija. I eto, imao sam sreću da u samom startu mi je tehnolog za proizvodnju vina bila Dragana Dimitrijević, jedan izvanredan stručnjak koja je radila u Kaliforniji, u Americi. Eto, ja sam napravio jedno vino što kažu Sremci sprem sebe. Vinarija se nalazi u Surčinu, blizu je sportsko-vojnog centra, blizu je šuma, tu su tereni za rekreaciju, tu su dve bare gde mogu da se love ribe, da se peca, da se trči, šeta i tako. Kupa? Pa i kupa, da. Da. Pre je moglo, da, ne znam da li sada može, ali pre je moglo, da. I tu je zaista bilo mnogo ljudi, vikendom se mnogo ljudi tu okupljalo, što na roštiljima, što rekreativno trčanje, fudbal, košarka i tako. Četiri vrste vina za sada? Da, četiri vrste vina, na dve sam vrlo ponosan, jer to prave moja ćerka i moj sin. Ćerka pravi roze, sin pravi otiliju. To su dve kupaže, znači roze je kupaža i ovo belo je kupaža. Ime smo mu dali po Balaševićevoj pesmi Otilija, što znači lakonoga. Obzirom da je moj sin igrač i ja sam 40 godina bio igrač i eto, to je jedno onako specijalno vino. Gde možemo da kupimo? Probamo vaše vino? Pa kod mene u vinariji možete da kupite i da probate. Interesantan je taj prostor pa koji ste napravili za vas. Da, da. Vrlo a i za neke ko hoće da dođe, naravno, odnosno preko turističke. Ja sam počeo to od vinograda. Zapravo srce i srž svega jeste vinograd. Pa sam onda pomislio u jednom trenutku, kad budem došao u vinograd, valjalo bi sesti malo odmoriti. Jer vinograd traži slugu, treba mnogo da se radi. Onda sam napravio jednu malu brvnaru, pa mi je to bilo malo, pa sam napravio drugu brvnaru, pa onda prostor za degustaciju i tako, sve se to proširilo. Inače sam po struci građevinac, pa mi je to manir da tako radim. I sad sam napravio jedan ozbiljno lep mali etno kompleks u koji dolaze i turisti, jer opština Surčin ima turističku turu i turističke ture raznih verzija i kod mene dolaze turisti, pa ovom prilikom eto pozivam sve zainteresovane koji hoće da vide moju vinariju, taj etno kompleks. U sklopu tog etno kompleksa je prostor za degustaciju i jedan ozbiljan lep vinski podrum gde moram da se pohvalim da u njemu imam Albino Pauke. Profesor Golubović je napisao jednu knjigu Beograd ispod Beograda, gde je u onim lagumima čuvenim u Karađorđevoj ulici našao te iste Albino Pauke
ako i uspevaju samo u idealnim mikroklimatskim uslovima. Zašto nam služe ti paukovi, onako da ih ima ili? Pa ne, ne, oni budu dobar deo godine u hibernaciji, ne budu aktivni, ali pokazatelj da su idealne mikroklimatske prilike u mom podrumu, zato što su oni tu. E, kako je po vama bila prošla godina? Prošla godina je bila sjajna. Dobro ste prošli kada je vinograd i vino u pitanju. Da, bila je suva godina. I ove godine je Sveti Trifun počeo sa mrazom. Kažu kad je tvrdo i kad je sunčano, bit će dobra godina. Svake godine se okupljate baš 14. februara. Jeste, da. 14. februara i naš klub, udruženje zapravo koje se zove Udruženje vinara i vinogradara, koje se zove Klub Vina Surčin, organizuje svakog 14. u godini jednu lepu manifestaciju koja se zove Malo vina, a mnogo ljubavi. Volite da igrate, volite da pevate, ali volite i vino? Pa naravno, ja sam 40 godina broj na sceni, da, to mi je isto mali, da. Sa strašću sam igrao, sa strašću pravim vinu, sa strašću pijem vino. Žiko, hvala lepo što ste bili moj gost. Želim vam puno uspeha, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala, evo ja vama da poklonim jedno odabrano vino, to je ta Otilija. Kese od kluba Vina Surčin. Pa imate poziv otvoreni za vas i za vaše prijatelje i za Staropazovčane. Dođite kod nas u Surčin da se malo družimo. Hoćemo, hvala lepo. Molim, prijatno. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas iz Zvonka Milošević. Pokušat ćemo, poštovani gledalci, da slikom i rečju malo prođemo kroz Staropazovačku opštinu, pa smo tako ovoga puta u Novim Banovcima. Moj vaš gost, Dejan Rnić, predsednik Saveta mesne zajednice. Dobro mi je došao. Bolje vas našao, hvala na pozivu i veliki pozdrav za gledalce Radio Televizije Stara Pazova. Hvala lepo. Evo da krenemo od nekog istorijata. Kada se to prvi put pominju? Pa, Banovci. Novi Banovci, to jest prostor gde se nalazi samo naselje, se pominje još iz rimskog perioda. Dakle, u samom centru naselja se nalazi rimsko arheološko nalazište Burgijena. A što se tiče neke novije istorije, možemo da je vežemo za 18. vek. Konkretno u centru naselja se nalazi Janeskina kafana koja datira iz sredine 18. veka i koja je u to vreme služila kao konačište za vojnike i odmorište za konje na putu od Beča do Beograda. Takođe, 1766. godine u Novim Banovcima je izgrađena Rimokatolička crkva rođenja Blažene Device Marije. To je neki, da kažem, novi istorijat Novih Banovaca. Osnovna škola u Novim Banovcima datira iz 1830. godine. Što se tiče perioda pred Drugi svjetski rat, u Novim Banovcima je živelo stanovništvo pretežno nemačke nacionalnosti. Međutim, nakon Drugog svjetskog rata došlo je do kolonizacije samog naselja, tako da Novi Banovci od jednog malog sela iz sredine 20. veka sada su prerasli u jedno veće naselje panonskog tipa. Mogu slobodno da kažem da u opštini Stara Pazova Novi Banovci su jedno od naselja koje je doživalo najveću transformaciju i gde je došlo do najvećeg priliva stanovništva. Pogotovo sredinom 70. i 80. godina prošlog veka, kada je pored Novih Banovaca krenula izgradnja naselja Banovci Dunav, odnosno naselje Sunca, to jest Kablar, koje je nezvanično dobilo taj naziv jer je same te zgrade gradila firma Kablar iz Kraljeva. Od 2013. si u Savetu mesne zajednice. Tako je, od 2013. sam u Savetu mesne zajednice, a od juna 2016. sam na čelu
predsednika Saveta mesne zajednice. Za vreme našeg mandata urađeno je mnogo toga u Novim Banovcima. Od većih investicija izdvojio bih novi objekat preškolske ustanove Radost, što je u mnogome doprinelo povećanje kapaciteta za smeštaj dece preškolskog uzrasta. Takođe, pored Novih Banovaca je izgrađena nova industrijska zona gde su svoje predstavništvo već pronašle firme poput Schenkera, Iron Mountaina, Mercatora, kompanija IMAX i Volva. Takođe, u toku je izgradnja novog sportskog centra gde će biti prebačen fudbalski klub Omladinac. Ovaj projekat predviđa izgradnju glavnog i pomoćnog fudbalskog igrališta sa gledalištem i upravnom zgradom, kao i parking prostorom i prostorom, to jest prostor gde će biti izgrađeni tereni za košarku, rukomet, kao i parkovski mobilijer, to jest dečiji mobilijer, klackalice, ljuljaške i sve to što podrazumeva za dečiji uzrast. Takođe, u industrijskoj zoni je izgrađena kružna raskrsnica na samom ulazu u Nove Banovce, što je u mnogome doprinelo povećanju stepena bezbednosti u saobraćaju, ali i na neki način je pospešilo estetski izgled Novih Banovaca, jer zahvaljujući javnom komunalnom preduzeću Čistoća, taj kružni tok zaista izgleda fantastično u periodu od aprila meseca do oktobra, zahvaljujući sadnicama cveća i tako dalje. Moram da naglasim da mi imamo izuzetno dobru saradnju sa javnim komunalnim preduzećem Čistoće i direktorom Jovicom Gagricom. E dobro, mučili nešto Novopanovčane, dolaze li da se žale, da pitaju, pomažete li starije osobe, porodice sa više dece, ili se radi neki humanitarni rad? Pa, ili možeš ti nešto da pomogneš kao predsednik saveta? Pa, naravno, ja se trudim, bar ako ne mogu lično, bar u koordinaciji sa ostalim službama pokušavamo da pomognemo i da se taj koji su ti problemi prevazi. Ako ih ima, koji su to problemi? Pa ima od socijalnih kategorija do problema vezano za infrastrukturu i tako dalje. Koliko možete, da. Vi pomognete. Dosta je kulturnih manifestacija. Da, dosta je kulturnih manifestacija. U Novim Banovcima deluje nekoliko udruženja, kao i KUDO. Mi imamo, da kažem, veliki dom kulture koji zavrednuje da izgleda mnogo bolje i trudit ćemo se u narednom periodu da pospešimo rekonstrukciju. Jeste ga popravili? Jeste uspeli da ga sanirate? Saniran je jedan deo krova koji je bio najproblematičniji, mislim, u periodu kiša. Mi smo proživljavali pravu dramu šta će se desiti u sali, međutim to nije dovoljno. Moramo da uradimo još jedan deo, a ujedno treba da se uradi i kompletna adaptacija unutrašnjosti, mislim, da se sredi kompletno dom. Inače, u domu deluje kulturno-umetničko društvo Branko Radičević, koji broji više stotina članova i s ponosom mogu da kažem da oni svake godine organizuju Brankove dane, niz koncerata, recimo prošle godine, eto, baš za vreme mog mandata, oni proslavili su jubilej 65 godina postojanja. Takođe, pored KUD-a Branka Radičevića, tu je i KUD Merak, zatim plesni klub Lana. Zahvaljujući ovom klubu za Nove Banovce su čule mnoge evropske države i svetske. Da. Šta još od kulturnih dešavanja izdvajamo? Od kulturnih dešavanja u Novim Banovcima deluju dva velika udruženja građana. To su udruženje građana Volim Banovce i udruženje građana Eko Ban. Zahvaljujući ova dva udruženja u saradnji zajedno sa mesnom zajednicom Novi Banovci, kao i Stari Banovci i opština Stara Pazova. U Novim Banovcima je održan niz kulturnih manifestacija. Konkretno u aprilu smo imali dane deteta, zatim u maju
trku konobara u septembru, u julu manifestaciju Srem u srcu, u septembru utakmičenje u kuvanju riblje čorbe. Takođe, Noć muzeja je popularna u Novim Banovcima. Tu, recimo, Udruženje građana Volim Banovce svake godine iznenadi sa nekom izložbom različite tematike. Pored njih, tu je i Udruženje likovnih umetnika Leonardo, koje ujedno svojom izložbom doprinosi da Noć muzeja baš prođe onako zapaženo. Koliko čujem, dobar si predsjednik Saveta mesne zajednice, ali to ću te pitam i sugrađane, ali toga ti se baviš još jednim poslom. Ti si medicinski brat. Da, ja sam medicinski tehničar i fizioterapeut. Dobro. Šta nas još očekuje u narednom periodu? Pa u ovoj godini je planirana rekonstrukcija i adaptacija osnovne škole Nikola Tesla, predviđena izgradnja novog objekta i pospešivanje te kabinetske nastave. Pored osnovne škole radit će se i druga faza uređenja centra Novih Banovaca, kao i kružna raskrsnica na uglu Svetosavske, Zemunske, Pinkijeve i Grobljanske ulice. Je li to sve? Dele, hvala da si mi je moj gost. Prijatelji naši mi si vas pozdravljaju, a ja pozdravljam žene. Pa to je Marina Kiš, jedna naša draga Banovčanka, to jest ona je rođena Pazovčanka, ali eto, pobegla je. Pozdravljam Marinu, mi smo se lepo družili, a i sa ostalim vrednim ženama iz Banovac. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala, također. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11 594. Salon lepote Mimi. Ne planirati znači planirati neuspeh. Hvala što ste bili sa nama. Gledamo se sljedećeg četvrtka u 18 i pričamo o novim temama sa interesantnim gostima. Ko nije nestrpljiv, nije zaljubljen. Hvala vam, uzdravlje i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.